A Svetska zdravstvena organizacija uvrstila je stres na radnom mestu u 11. izdanje priručnika međunarodne klasifikacije bolesti i najavila da će sindrom izgaranja na poslu, takozvani burnout, od naredne godine postati dijagnoza, što praktično znači da će zbog premora na poslu zaposleni i zvanično moći da dobiju bolovanje. Skoro da nema profesije koja nije izložena sindromu izgaranja na poslu. Iako su mišljenja podeljena, podaci ukazuju na to da su neka zanimanja tome podložnija. Na to dodatno utiču globalna pandemija i nezaposlenost, pokazuju najnovija istraživanja. Američki naučnici tvrde da profesionalni vojnici i direktori kompanije za odnose s javnošću, piloti, novinari imaju najstresniji posao. Profesorka doktorka Aleksandra Đurić, ona je psihoterapeut i danas naša gošća. Dobro jutro, dobrodošli. Pričamo o ovoj temi. Dakle, burnout je poznat odavno u svetu. Evo, kod nas se tek o tome priča. Šta kažete za novinara koji u ranoj jutarnjoj smeni radi svaki drugi dan, tako godinama, na skali od 1 do 10? Koliki je stres za njegov organizam? E sad, to zavisi dosta i individualno kako osoba, koji su mu kapaciteti da reaguje na stres. Dakle, hoću da kažem, naravno da postoje objektivni i organizacioni uslovi koji mogu da doprinesu da se stres pojačava, odnosno intenzitet stresa pojačava, ali dosta zavisi, kažem, i individualnih kapaciteta kako se mi suočavamo i kako se nosimo sa stresom. Tako da mislim da tu prosto moramo da budemo svesni da kad ne možemo da promenimo određene spoljašnje objektivne uslove, kao što je, na primjer, radno vreme, onda prosto moramo se skoncentričemo na naše individualne kapacitete i na ono šta mi to možemo da uradimo da sebi pomognemo, da prosto se bolje suočavamo sa tim stresom. Od profesija koje su visoko stresne su one koje ubrajaju medicinske radnike, pilote, vatrogasce, trgovce. Objasnite nam šta je to, taj sindrom burnout, šta je izgaranje na poslu? Ja prosto, te profesije jesu verovatno u većem stepenu rizika. Ono što ja moram da kažem da sam primijetila jeste da prosto ovo što ste možda iz početka rekli, da nema profesije koja nije izložena prosto ovom sindromu izgaranja, iz razloga što su se prosto uslovi rada promijenili. Naravno da je ova pandemija tome doprinela, ali generalno i u retrospektivi mislim da su se prosto način organizacije rada, međuljudski odnosi, vreme koje provodimo u radnoj organizaciji, ne samo to, nego i ova savremena tehnologija doprinela tome da mi prosto budemo dostupni i da smo dostupni maltene 24 sata. Dakle, neko može i van fizički radnog mesta da dođe do nas i da nas kontaktira, što prosto definitivno ugrožava negde. Šta treba onda uraditi? Evo, recimo, zove šef i kaže hitno, hitno moraš da uradiš to i to. Ajde, ako ti nije teško. Tu mislim da je zaista izuzetno važno da budemo svesni da je struktura vremena nešto što utiče na mentalno zdravlje. Ja sam skoro pisala rad sa koleginicom na tu temu i radila sam određenu vrstu istraživanja. Znači, 76% ispitanika je reklo da je izloženo negativnom stresu. Dakle, stres može biti negativan i pozitivan. Sad govorimo o negativnom stresu vezano za posao, odnosno rad koji obavljaju, i da 92% njih izjavilo da je upravo izloženost radnim obavezima, zadacima i svemu onome što je vezano konkretno za rad doprinosi da se taj stres, da se intenzitet stresa pojačava. Hoću da kažem da u određenom momentu mi moramo da postavimo zdravu granicu. Prosto moramo da napravimo distancu. Niko od nas ne može da bude 24 sata u našoj radnoj ulozi, niti je negde ravnoteža dobra ako smo dostupni, ako radimo non-stop, odnosno ako nam je struktura vremena usmerena na posao. Dakle, mislim da tu prosto moramo da napravimo prioritete, kažemo ono šta je hitno i bitno, šta nije hitno i bitno, šta je manje bitno i tako dalje. A po vašem mišljenju, koji su to sindromi, da kažemo, koji zaslužuju dijagnozu izgaranja na poslu? Prosto klasifikuje se, oni mogu da se odraze na emotivnom, ponašajnom nivou, na psihološkom nivou i na fizičkom nivou. Dakle, na sva tri aspekta našeg funkcionisanja. Sad zavisi od intenziteta. Imamo prvi, drugi, treći nivo intenziteta koji ovi stručnjaci analiziraju kada se obratite za pomoć. Ali i svaka ta klasifikacija nosi određene simptome. Od psihosomatskih simptoma kao što su određene
ne znam, migrene, problemi sa koncentracijom. To je sad već emotivni, na fizički, mislim, sve ono što psihosomatski doživljavamo, zašto nema medicinskog razloga. Dakle, hoću da kažem, mi svi imamo i neke simptome kao što su često prouzrokovane stresom, kao što su migrena, problemi sa digestivnim traktom, problemi sa pritiskom, problemi sa pojačanim znojanjem, ubrzanim pulsom itd. Govorim kad nemaju medicinski kad nije medicinski uzrok pronađen, onda mogu da budu emotivni, odnosno psihološki. Upravo što ste rekli, pojačana anksioznost, depresija, negde problem sa motivacijom, sa koncentracijom. I naravno ponašajni, poremeći apetita, pojačan, smanjen, mogu da budu socijalno povlačenje, izolacija, povećana iritabilnost i tako dalje. Znači, prosto brojni... I šta je onda savjet? Kako čovjek da se ponaša kada primeti da reaguje na stres svakodnevno tako? Ja mislim da ne treba da se čeka da to eskalira na drugi, treći nivo intenziteta. Mislim da čim primetimo da se nešto dešava, treba da se naravno obratimo za stručnu pomoć i da otklonimo sve uzroke. Ako dođemo do toga da je ovo razlog našeg ponašajnog, fizičkog i emotivnog stanja, mislim da onda treba da ili porazgovaramo sa stručnom osobom ili prosto da se zapitamo šta mi to možemo da uradimo. Dakle, ono što možemo da uradimo jeste pre svega da vidimo kako mi to možemo da se postavimo u odnosu na posao, odnosno da napravimo određenu organizaciju. Kad radimo, kad ne radimo. Sad je tu COVID isto dosta doprinio, hoću da kažem, kad se radi od kuće, isto se izgubi uopšte odnos kad smo na poslu, kad smo kod kuće, kad radimo, kad smo dostupni, kad nismo dostupni, kad nam je slobodno vreme, kad nije slobodno. U svakom slučaju teško je napraviti balans. Teško je, ali moramo da prosto napravimo neku vrstu distinkcije između toga kada radimo, kada je naše slobodno vreme, kada je vreme za rituale, razonode, bliskost, međuljudske kontakte. Velika većina ispitanika je svesna toga da je struktura vremena usmerena na aktivnosti. Aktivnosti podrazumevaju zadatke, ciljeve i nešto što je vezano za rad. Što mislim da ukazuje na određenu neravnotežu u strukturi vremena. Vi ste u vašoj praksi imali takve slučajeve. Recite nam šta je inicijalna kapisla? Imala sam i ovdje bih voljela da kažem da ono što sam ja detektovala i primijetila, dakle da nije samo, jesu i ovi organizacioni faktori prosto na koje možda nekad i ne možemo da utičemo, ali možemo da uvek uradimo nešto da sebi pomognemo, ali ima i ona individualna karakteristika. Ovdje bih ja baš voljela da spomenem, ne znam koliko se to, koliko se o tome priča kada se govori o ovom sindromu, obično se govori o organizacionim aspektima i našim reakcijama na to, ali ja bih voljela ovdje da istaknem da postoji jedna struktura ličnosti specifična koja je sklona tom sindromu izgaranja, to su takozvani radoholici. Dakle, osobe koje... Kojima donosi zadovoljstvo posao. Tako je, osobe koje u radu, u aktivnostima, prosto pronalaze određenu vrstu potvrđivanja, određenu vrstu afirmacije i ono što je možda psihološki važno ovdje istaći, u tom segmentu potvrđuju svoju važnost. I onda kada se stvori ta povezanost da smo mi prosto važni da dobijemo potvrđivanje i pripadanje i priznanja u radu, može da bude visoko zavisno, odnosno nekad nam prosto rad služi kao način da se mi samo potvrđujemo, ali kad to ode u svoj ekstrem, zna da bude isto vrlo problematično. Odnosno, kada svoj smisao i svoj identitet vežemo samo za radnu ulogu, onda to isto može da dovede do ovog i perfekcionizma i dokazivanja i ovog sindroma. Recite mi, molim vas, posljednje istraživanje, evo imam podatke u Srbiji, pokazala su da čak 75% radnika nije zadovoljno svojim poslom. Oko 15% zaposlenih u kancelarijama ne vidi svrhu svog rada uz burnout sindrom koji odlikuje izgaranje na poslu, sve prisutniji i bore-out sindrom, odnosno dosađivanje na poslu. Kako protiv toga? Sad, vrlo je ovo interesantno što ste rekli. Sad me zanima prosto, ok, ovo jesu određena istraživanja koje to utvrđuju, ali sad me tu zanima, prosto ne mogu da uđem u psihološku pozadinu, što to znači dosada na poslu. Mislim, konkretno šta znači, da li je to rutina, da li je to ako radimo prosto
ajde kažem, monotone zadatke, onda zaista posle određenog vremena možemo da upadnemo u određenu rutinu koja nas ne inspiriše i ne motiviše da mi investiramo prosto sebe i da smo motivisani, da imamo entuzijazam. Ne mogu sada da znam tačno na što se odnosi, da li je vezano za posao koji obavljaju ili prosto, odnosno radne zadatke ili je to radno okruženje, međuljudski odnosi, ali hoću da kažem, ok, dosada sad po meni ne mora uvek da bude loša. Mi mislim da prosto moramo da negde iz naših odraslih kapaciteta shvatimo da nije posao uvek zabava. Ja se opet vraćam na tu strukturu. Dakle, nekako mi se čini da smo u ovom modernom društvu, pošto vade toliko vezujemo sebe za taj posao ili toliko smo izgubili te granice šta je posao, šta je, kažem, slobodno vreme, da mi možda imamo tendenciju i da u radnom okruženju zadovoljavamo i ostale potrebe. Da se družimo, da se povezujemo, da se socijalizujemo, da nam bude zabavno. Ali kažem, posao je posao. Dakle, tu prosto nekad moramo da shvatimo da su to radni zadaci i neke radne obaveze. A da rituali i razonode ne pripadaju isključivo, to je nešto posebno od aktivnosti. Dakle, prosto možemo da organizujemo onda deo dana da se družimo, povezujemo s ljudima i da nekako stvarujemo možda neke svoje afinitete i van radnog okruženja. Sad meni često kažu ljudi, pa to zvuči lepo u teoriji, ali kad se radi toliko, nema se mnogo vremena za rituale, razonode ili negde da bi nam bilo zabavno. Ali ja postavljam pitanje, pa ne možemo samo onda sedeti i osjećati se nemoćno i u poziciji žrtve i da ništa mi ne preduzmemo. Jer ako ne možemo da menjamo situaciju, moramo nekako naći način da se mi adekvatno ne samo adaptiramo, nego da nađemo način da rešimo problem. Tako da možemo neki, evo ja sam ubeđena da možemo neki deo dana, ne mora čak ni svaki dan, ali neki deo u toku ove nedelje određenog dana da odvojimo, da se pozabavimo našom strukturom vremena i da nekako se zabavljamo van radnog okruženja. Hvala najljepše na ovom razgovoru. Dakle, pronaći balans, neka to bude zaključak ovog današnjeg razgovora. Idemo na